dve nedelje rada s igračima gde smo, koje su protekli nekom radu i upoznavanju, dve utakmice, jedna i druga koje su rezultatski ubedljivo završene, ova druga i čini mi se bolji utisak i bolja igra nego ova prethodna, ali bih želeo da kažem i da smo pre toga da je Radnički isto ubedljivo dobio dve utakmice, znači već je to jedan ciklus od četiri utakmice sa dosta četiri ubedljive pobede i mislim da, ne mislim, nego sam siguran da ova ekipa ima dovoljno materijala, dovoljno znanja, iskustva i nadam se da ćemo i pozitivne neke energije nastaviti ovako kako smo krenuli u ove posljednje četiri kola. Dosta jasnija slika, naravno, o tom igračkom kadru. I mogu reći ono što sam rekao i negde vama posle utakmice, da sam pre svega zadovoljan odnosom tih momaka i kroz rad i kroz utakmicu, a i time što su stvarno, što je to jedna grupa igrača gde jedan, dva, pa čak možda i tri neke izostanka ne prave neki veliki problem, odnosno da to da smo na svakoj poziciji dosta korektno pokriveni, odnosno da imamo alternativu maltene za svako mesto. Kad kažem maltene, onda to mislim da smo možda jedino malo na poziciji štopera problematični, odnosno da imamo ta dva igrača koja to dobro nose, ali ta alternativa i treći igrač u toj rotaciji, Mali Đorđević, je dugo povređen, tek je počeo da radi i onda tu negde moramo da tražimo, ako bude potrebno, nadam se da neće biti ove rešenje, ali generalno smo dosta dobro pokriveni i dosta dobro selektirani, tako da se nadam da ćemo nastaviti u ovom ritmu i da ćemo izneti tu priču koju smo eto krenuli prilike posljednjih 3-4 nedelje. Jeste ono korak po korak i jeste ono svaka sledeća utakmica je najvažnija. Vi ste u nedelju pokazali da ste u prilici, da je takav roster, da ste u prilici da kombinujete. Ostavili Ristova, Marković je izašao, Milošević i tako dalje, pred vama su utakmice. Imate taj prostor sad i u kojoj mere se zadovoljni alternativama i onim što sve ukupno imate? Dobro, Denis je malo neplanski, on je trebao da igra, ali je ima takvu neku vrstu povrede da je bilo mnogo bolje da miruje, da ne bi to pogoršali i eventualno da bi ga imali sad za sredu i za nedelju, jer imamo opet dve zahtevne utakmice u kratkom periodu. Opet se ispostavilo da Mali Ivković, koji je dobio priliku, to dobro odradio. Ono što sam ja negde i probao kroz ovo, da je on dobio, recimo, nije bio ni u protokolu tamo u Paraćinu, Tomović nije imao minutažu u Paraćinu, pa je dobio sad, pre toga je Lajković nije igrao zbog kartona, sad je igrao, znači ono što sam rekao, negde kroz utakmice ću, kako se zove, dobiti neku jasniju sliku i eto, negde smo uspeli da negde planski, negde neplanski dobijemo praktično da svi igrači dobiju neku minutažu. Ćirković je tamo igrao kompletnu utakmicu, juče nije, tako da preključe, odnosno tako da kroz ove dve sam i imali smo prostora i imali smo mogućnost, smo objektivno igrali s ekipama koje su daleko ispod trenutno nivoa Radničkog, da kroz ovih 180 minuta negde otprilike vidim koliko može. Sad opet svaka utakmica za sebe i svaka utakmica nešto drugo donosi. Najvažnije je da budemo zdravi. Eto, imali smo s Denisom taj problem, ali generalno eto, i taj Đorđević se vratio u trenažni proces, tako da imamo mogućnost da da ne da kombinujemo, nego jednostavno da imamo stvarno kvalitetne alternative koje mogu da odgovore.